Radovi na novom valjevskom bioskopu polako se privode kraju, a prve projekcije filmova sugrađani bi mogli da pogledaju u oktobru ove godine, otkrio direktor Centra za kulturu Miloš Smiljanić. Očekuje se raspisivanje tendera za nabavku opreme, a u toku je kontrola protivpožarnih sistema. Mi smo trenutno u fazi rada na protivpožarnim ulazima, na zidovima u samom bioskopu, koji su također isto ne goreći, i to je možda i najozbiljnija faza celog ovog rada, prosto zato što su ti protivpožarni elementi nešto što se najrigoroznije kontroliše. Inače, cela bioskopska sala je pravljena vrlo kvalitetnim materijalima po najnovijim standardima i mislim da kad završimo tu priču, ja se nadam da će to u oktobru mesecu biti, da će dobiti jedan bioskop koji je po kvalitetu ono što pripada 21. veku. Bioskopska sala imaće ukupno 98 sedišta, a ona se može koristiti i u druge svrhe. Radit će 6 dana u toku nedelje, a posetioci će dnevno moći da pogledaju po 2 projekcije. Također, to će biti jedna multifunkcionalna sala koja će se moći koristiti i za neke konferencijska predavanja, za promocije. Ideja je da bioskop radi 6 dana u nedelji, prosto 6 dana, 7. dan ne možemo raditi iz tehničkih razloga, jer prosto moramo dati slobodan dan ljudima koji prodaju karti i koji puštaju filmove, ali ideja je da 6 dana u nedelji imamo bioskopski repertoar i to će nam dati određenu dozu nezavisnosti, jer mi smo do sad bili vezani za distributerske kuće, i oni su nam davali filmove pod njihovim uslovima i kako su oni smatrali. Ovako mi ćemo moći da pravimo svoje repertoari, naravno imat ćemo svoje repertoari, imat ćemo dve predstave dnevno. Da li ćemo ići onu varijantu jedna dečija, jedna za odrasle, to još nismo definitivno rešili. Smiljanić je otkrio da su kompletni radovi vezani za novi bioskop, počev od projekta, iznosili oko 18 miliona dinara. Iako je to ogroman odnos za Centar za kulturu, svi su složni da je postojanje bioskopske sale velika stvar za sve Valjevce. Što ja mogu da kažem, da oni svi rade. Znači, svi bioskopi, nijedan od tih bioskopa u manjim gradovima se nije zatvorio. I mislim da je to negdje primjereno i samom gradu, jer mi lako možemo praviti i više projekcija. Ono što je fakat da ćemo imati manje troškove, jer sigurno i grejanja i struje bit će mnogo manje troškovi nego kad u velikoj sali pravimo to. Drugo, kažem, ona će biti funkcionalna u smislu da će imati klimu u sebi, da nećemo imati problem da li je leto ili je zima, jer sad i sami znate da kod nas u Centru za kulturu preko leta mi izbjegavamo da koristimo veliku salu, jer je prosto pretoplo. Napravljena je zgrada 60. godine, slaba nam je izolacija, prozor i sve ostalo, i onda prosto se uvuče ta toplota i mi nemamo rešenje. Direktor Centra za kulturu dodao je da se ovaj problem može rešiti isključivo klimatizacijom velike sale. U razgovoru sa beogradskim firmama koje se bave ovom delatnošću rečeno je da bi uvođenje klime koštalo 120.000 evra, što je za ovu ustanovu trenutno misaona imenica. Ipak razmišlja se o izradi projekta i pokušaju da se novac dobije od evropskih fondova, jer bi klima itekako značila u toku letnjeg perioda.